I počeli ja sam Aldox. Došlo je vrijeme da snimamo Renta, baku pracitu. Znači lik ide, proziva koga stigne. Nek sada vidi kako se proziva na Max. Počeo je da proziva Amer Hadžića, prije toga bio je 0. Sad hajde ima više od milion suba. Ne pratim, onako, i kad bi da neki njegov video pogledam. Dalje. Pjesme su mu dobre, ono što bi se reklo, svako je u nečemu dobar. Mogu se slušati, nisu kao od Blamaša. To kad je počeo da proziva Kiku. To nije bilo u redu, znači svako ima pravo da kaže svoje mišljenje. Lik se ufuro, tamo vamo, proziva. Na prozivanju je uspio, hajmo reći uspio je na YouTube. Lik, znači, bukvalno nema pojma. Znači, više nije baka, sad je vraka. Znači, vraka propo ko Grčka. Vidimo se koliko je željen da uspije, da u svakom videu spominje Muđu. Znači, Muđa, u svakom videu barem jednom mora da spomene Muđu. Znači, to mu je dokaz da mu je samo to važno. Samo mu je važno da uspije, nije ga briga ni za unuke, ni za instituciju, ni ja ne znam šta ga više. Znači, lik... Vidite kakav je, znači ne vidite, tim ga pratite. Znači klinci, ja sam klinac, znači lože se na dramu. Znači, drama, više bi drame volio nego se kruha najest. To bi znači baka. Snimam, ako nastaviš, znači, snimam distrakt na baku prasta, ako ovaj video dođe do 1000 subscribera, snimam se na Čelovo, stišam se na Čelovo i snimam to i potom ide distrakt. Više nije distrakt, nego će biti distrakt. Znači distrakt na vraku. Pa da vidimo kako ide na Max. Kako jadno je. Max, pa ćemo da vidimo bako. Ajde, to bilo to, znači bako, čuvaj se.